Takođe, onako nešto što je inače pravilo, jeli, u životu, trudite se da ne tražite sve. Ako imate, jeli, 5 stvari koje biste možda hteli da ostvarite, napravite neku vrstu prioritizacije, nekog pareta, pa se potrudite da kroz možda nešto ostvarite 80% nekog svog efekta, jer opet ako tražite sve i sve, opet se gubi neka vrsta kredibiliteta. Ovako, ako kažete imamo jako bitnih 5 stvari koje smo trebali da uradimo, od toga su ovih top 3 kritične, ključne zbog toga i toga, bez ovoga možemo da živimo, možda će se uz jedan takav princip i postupak baš iz svih 5 uraditi, jer ste pokazali da ste jedan relevantan sagovornik koji zna šta je prioritizacija, koji zna šta je korišćenje resursa da bi se ostvarila ta prioritizacija, koji negde zna da brine o tome. Tako da to su ti, ajde da kažemo, neki mali saveti vezani za to kako kvantifikovati i kako bolje prići menadžmentu. Ono što je meni sad zanimljivo kako kada pričaš, zato što stvarno razumevanje da su ljudi sa druge strane i da ti ljudi imaju neke svoje probleme, da mogu da imaju neke svoje isto pristrasnosti, greške u razmišljanju, to što kažeš linearnost. Imam utisak da mi nekako često se vodimo time da sad ako je neko na nekoj poziciji, da li je deo menadžment tima ili u financijama, da on odlično radi taj svoj posao i da sve drži pod kontrolom i da tu nema greške, a u stvari to što si rekao, spremi se za to da je neko prosto linearan i kako tako nekom linearnom proširiti perspektivu i ubaciti se u stvari u njegovu linearnost i pokazati mu da njegova logika, ta linearna, nije adekvatna. U stvari da nešto što je važno nije uzeo u obzir, a da će ga sačekati i napraviti mu problem u nekom trenutku. Tako da taj mi je deo baš onako važan i zanimljiv. To mi je jedna stvar. A druga stvar, to da razumeš da su uvek ljudi i da mi stalno pričamo sa ljudima i da je ta izgradnja poverenja i kredibiliteta koji se gradi kroz vreme i kroz takve tačke, kao što si rekao, da li tražimo, idemo i stalno tražimo sve što i ljutimo se ako nešto ne prođe ili stvarno prilazimo i razumemo šta su prioriteti i pokazujemo da smo se dobro spremili, da znamo kako razmišljamo, da uzimamo u obzir razne stvari, da se u stvari taj kredibilitet gradi i vremenom imamo više kredita nego što smo imali na početku. Prosto taj deo je isto važan aspekt u stvari, jer nije samo jedna bitka koju ubijemo u datom trenutku, samo jedan business case ili jedan razgovor, nego je to kroz vreme mi gradimo odnos i gradimo odnos poverenja u stvari. A i logično je kad bi uzeli paralelu, recimo, evo, sada dođe neki praktikant u organizaciju i pita vas nešto, jednom, 2 puta i 3. put ćete verovatno već reći, pa možda bi dobro bilo da prvo malo proveriš, pa kreiraš svoje mišljenje, pa dođeš. To je manje više onako paralela s jednom trivijom, ali isto tako važi za ovaj business case. Neka bude potpuno zaokružen s dobrim pretpostavkama koje su odbranjive, o kojima se može diskutovati i na taj način vi onda postajete relevantan sagovornik čak i da ste nešto u suštini i propustili. Tako da kao neki dobar primer, evo ja mogu da kažem, ja sam imao potpuno dokumentovan slučaj da je 1% radne snage otišao kod konkurencije koja je povećala zarade, koliko to nas košta i apsolutno matematički dokazivo da taj moment odlaska tih ljudi, udarac na efikasnost samog proizvodnog procesa, šta je u pozadini, koliko je zapošljavanje novih ljudi, koliko je njihovo uključivanje, koliko im treba meseci da dođe nečega, koliki je turnover ljudi novih koji su došli i slično, dovede nas do toga u suštini da je bilo jako isplativo povećati te zarade. I zaista vi kad dobijete takav business case, pa zašto ne biste to uradili? Ako ništa drugo, jeftinije, isplativije, dobijate neki dobitak u odnosu na alternativu da to ne uradite.